jednostavniji bio što je bio bliži kraj. Gospod Isuse Hriste, pomozi mi. Čak nije ona Isusova molitva, samo to. I tako mi je govorio to kad smo se rastajali obično. Ja umeo da me prati gore, sve do onoga iznad ćelija. Zajedno smo išli uzbrdo. Bio zdrav, zdravcijat dugo. Utorak, 3. april 1979. godine. Danas se stanje Avino pogoršava. Avu je i jutros pričestio otac Atanasije. Javili smo Atini i svi se tamo mole. Kad je dobio udar srčanim i video je osetio, on je pisao šire i moje kraće tumačenje Evanđelja Jovana, sad je pisao i došao je negde peta glava, ne znam, ona je povelika, negde 29, ne znam koji stih, i tog dana kad je otišao da ruča, bio je zapeta da nastavi. I tako je ostala ta zapeta, nije nastavio, dobio je udar. Mojsije. Poslednju reč koju je napisao rukom, to je Mojsije. I to je neka simbolika. Kad je uzimao lekove, on je ovako, Gospode, blagoslovi one koji su ovo napravili i njima uzvrati po milosti tvojoj. Čovek koji je bio zahvalan, koji nije bio težak. Ja sam inače njega i lečio i tako dalje, ali najvažnije je da je on mene lečio. I onda se okupili doktora dva iz Beograda i doktor Haralambos i doktor još jedan iz Atine su doleteli odmah. Piramiplogija, a potom patera Justino, evokualo seli na teatros. Došli su onda vladika Atanasije i vladika Arte Mitropolite. I ušli smo kod njega u njegovu keliju, on je bio tako uz glavlju. I to ostaje zaista nezaboravno. I očekujete sad čovjeka koji je na umoru. Kao i praktično on jeste bio nekoliko dana posle toga, ali ja gledam njega, one njegove plave, duboke oči, sav je obasjan radošću. Ateista koji umire, on gubi ceo svet. I tu je taj krik za svetom, odnosno faktički za sobom, jedna vrsta egoizma, ali duhovni čovek kad umire, to je blaženstvo maltene. Ta radost, ta predsmrtna, taj preobraženi lik, to je značajnije od svega što je otac Justin napisao i u stvari sve što je napisao i što je uradio, to je bila priprema za taj njegov, za te njegove posljednje trenutke ovdje na zemlji. Počeo da govori, da se oprašta, deco, ja ću da idem. I onda svakome, kakve karakteristike, sam to zapisao, karakteristike dao, ali sve da saborno rešavate. I onda kad je već lekar rekao da je to kraj, onda smo svi išli da uzmemo blagoslov. I došlo je, Denije, blagovesti, petak veče, mi smo odšli kod njega da pročitamo akatis. On je preveo sve akatiste, kod postelje on se krstio se. I to je bilo lepo. I sutradan smo ušli mi na liturgiju. Liturgija počinje u 8, trajala je negdje do 11, nešto pričešće. Naravno smo njega pričestili sa putirom i svi smo da ručamo u trpezariju. To znači najde pre 12. Oko 1 završava se ručak, Avi nije dobro. Potrčivao mi gore u sobu. Kintinora i pa ne. Ογέροντας. Όχι. Εκείνη την ώρα ακούστηκε μία φωνή μεγάλη. Στα αυτιά μου ήταν σαν τη φωνή του Χριστού στο Σταυρό. Που άφησε φωνή μεγάλη που λέει το Ευαγγέλιο. Και η αδελφή Ιουστίνα είπε «Ο γέροντας». Τρέξαμε όλοι στο δωμάτιο μέσα. Nije bio ni boli, nije bilo to nešto mučno. Ali je se vidjelo da ima nekoga ispred njega i on kao da ga rukom levom pozdravlja. On je samo bledilo zabledilo njegovim licem. I ja pesa pano stu krevati tu, sto soma tu, dithen ja na kanu malaksi sti gardija. Ali den itan afto. Ithela na paro tin anaploji tu. I odemo gore i pokušali smo nešto, međutim ništa nije moglo. Mati Justina, stara monahinja, odmah počela čitati Vjeruju, jer je to pravilo, paljna sveća koja je bila čekala, sve je bilo mirno, spokojno. Mislim, i on je izdahnuo. Rijetko sam
sreo u životu takav lik samrtnika kakav je bio otac oca Justina lik, to nije bio mrtvi lik. To je negde iz dubina, to je zračio neuništivi život. Ανάβλησε ωραία ευωδία, ήταν σημείο της αγιότητάς του. Samo blagi, prijatni taj miris njegov. Όλο το δωμάτιο μύριζε την ίδια μυρωδιά. Ko zaspo je bio, ko anđeo Boži. Za vreme pri kraju toga, naravno odmah se čitalo evanđelje. Čitaju se na sveštenim licima evanđelje, psaltir nad... Odjednom je neka sa laukoj, nekako mi kažu, neka oluja, neki veter. Još nije počela kiša, nešto što krši gore, što ono je, znate, i većine ćelije su u nekoj klisuri od toga od Graca. To je čudo. A otišli su za Valjevo, mate Antonina i Mile Miletić. Oni su otišli da naruče sanduk i idu u Beograd, ne znam šta još ovaj. Kaže Mile, Antonina bila sa njim i žena ovoga Miletića. Mi smo, kaže, praćeni nekom kišom, olujom, ali ona vrhunila posle Lipovačke šume na onoj visoravni gore, gde je danas ovo groblje, kako se zove, Orlovača. Kaže, tu, odjednom... Nekoliko munja pokide, raskidaše onako mrak. I ja vidim Beograd osvetljen u daljini kao na dlanu. Vidim sabornu crkvu kao da je tu, evo, ovde, predamo. Jako udaljena, čudno. I tad munje opet nekako pomahnitaše. U 6 sati je počelo večernje, u 6:05, to je bilo to vreme, udario je grom u sabornicu, koji ima gromovu. Za desnom pevnicom je ugasilo svetlo, za levom nije. Unutra je crkva ispunjena svetlošću. I kao da je grom udario pred sam južni ulaz u hram. Ta munja se prosula i nekoliko metara po hramu. Uplašila sam se. To je neko čudo bilo. Šta je to bilo? Ja mislim, duhovno gledano, neki potres patrijaršija, pa se veliki događaj se desio. Priroda je učestvovala u tome. To nema spora. Znači, neki Boži čovek je tu sad otišao, dešavaju se stvari. Onda smo ga polako preneli u crkvu i tu je ležao do utorka, dok nije, tako je vladika rekao, Pero, dok ne javimo, došli su iz Grčke. Tih dana je bila takva milina. To je bio kao, mogu da kažem, kao neki praznik. Osjećao se blagodatno. Nikola i Justin, proroci u svojim selima, u mestima gde su živeli. Obično se kaže da to nije niko. Međutim, oni su bili. A to sam se najviše uverio na njegovoj sahrani. Tada su seljaci iz okolnih sela stigli, to su bile blagovesti. Kad cifte kozmos ap tin Elada, ap to Agio Oros, ap to Parisi, apo padu, kitan hiljades kozmos stin kidija tu. Ja pitam sad vas koji me slušate i koji ste se okupili ovde da odamo poslednju poštu ovom svetom pokojniku, da li smo čuli njegovu reč i da li ćemo čuti njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu blagovest, nećemo li možda i mi ličiti na one koji su ubijali proroke, onda im podizali spomenike. Odlazeći u nebesku Srbiju, mi te molimo jedno. Pozdravi tamo svetoga starca Simeona Mirotočivog i kaži mu neka nam oprosti zato što sve te granice njegove Srbije, srpskih zemalja, duhovne granice i duhovne temelje ne čuvamo. Pozdravi tamo i svetitelja Savu, njegovog sina i tvorca naše nacije, i kaži mu da nismo sačuvali hitom Svetosavske crkve nepoderan. Pozdravi tamo i svetog velikomučenika Kosovskog Lazara i kaži mu da se kandilo vere gasi na njegovom Kosovu. Pozdravi tamo i svetog čudotvorca Ostroškog Vasilija, kod koga si išao i pred kojim si plakao nad rodom svojim, zajedno sa njim. Zamislite na sahrani da je vojska učestvovala u snimanju vizuelnom i